se predstaviš, ime, prezime i koliko imaš godina? Ja sam Tamara Nikolić, poznata kao DJ Tamaris, imam 26 godina, nedavno sam napunila 26. Gde si DJ, gde radiš? Beograd, radila sam na Riveru, Hot Messu, po Srbiji, u Crnoj Gori, Ploče, Bosna, Hercegovina i tako. Tek sam krenula 9 meseci kako sam u Bosni, tako da zadovoljna sam. Ti poznaš mnogo ovih koji su bili u zadruzi? Pa poznajem, ne znam sad da li je to mnogo, šta je sad mnogo, to je već, ali poznajem, koga? Poznajem Boru, Filipa Đukića, koji još bio Milan Petković, ne mogu da se setim, ali generalno sam radila sa Breskicom, Mesi Stojanom, Milijem, Kijom, da. Znači poznaješ mnoge tajne strade? Pa ne poznajem mnoge tajne strade, poznajem svoj posao, poznajem svoj posao. A eto, otkud uopšte zadruga sad? Pa radi muzike, pošto sam ja nedavno krenula kao DJ, iskreno nisam očekivala da ću krenuti brzo, da kažem, tako brzo krenem da radim sa javnim ličnostima, ali eto, Bogu hvala, to je tako krenulo, da kažem, uzlaznom putanjom i da bih što pre, da kažem, što brže sebi uspela da izbrendiram. Kao DJ Tamaris, ja sam odlučila da... Baš liči. To je lepo pitanje, baš imam šta da kažem. Ja imam dve srednje škole, saobraćajna i medicinska, a inače sam apsolvent fakulteta za menadžment. Svaka čast. Znači, zadruga može da pokaže i neku obrazovanu stranu Srbije i kulturnu. Pa, ja mislim da je tako. Što su rekli tvoji roditelji kad si nekad budeš u zadruga, ipak si opozorna? Pa majka je bila onako, generalno kada je bila muzika u pitanju, bila je upozorno kako Tamara iz apoteke, kakva muzika sad, ali ja sam kao dete uvek imala, znači sam bila iz bikinija 2017. godine, uvek sam imala tu želju da negde bude, tako je, da, prosto to je nekako preovladalo u meni i onda je majka, pošto da kažem veruje u mene i ja u nju, ona je podržala sve i reality i muziku, ja. A šta su ti rekli Fili i Bora, eto, kažeš dobro si sa njima, sigurno su ti neke savete dali? Pa, sa Borom sam onako baš dobro, mi radimo zajedno i jako smo dobri prijatelji, pa Bora me je podržao prvi, tako da eto. Rekao mi je da budem to što ja sam tamo. Jesi zauzeta? Slobodna sam. Znači, može da padne i neka ljubav? Pa, iskreno, ja sam stvarno ono sa ciljem da ispromovišem muziku maksimalno, tako da nisam baš nešto zainteresovana za emotivan odnos, ali druženje, apsolutno da. Ja sam da ćeš sve uspeti da ispromovišeš osim muziki. Pa, vidjet ćemo. Biće i žurki, možda dobijem priliku da ispromovišem svoj rad na Turkom. Ti DJ, Zola DJ, kakav će to dvojac da bude? I Zola ulazi, jel? Da. Eto, a čekaj, ko je tvoj, na primjer, sad profil momka? Da vidimo da li će možda... Profil momka, pa iskreno, sad, mislim, ja sam, kao spomenula, da je meni kao muškarac crn, muževan, visok, ali ako nekog gledam neke moje, da kažem, kriterijume, negde fizički izgled stvarno je negde bukvalno nebitan, jer ako nema to nešto u sebi i ako nema to nešto što mene privuče i što me zadrži, to da je džentlmen i gospodin, onda sve to pada u vodu, možda bude kakav god. Ali ovo mama ovde, jesu? Tako je, mama. E sad, da dođe stvarno do neke emotivne veze unutri, pa da dođe, što se kaže, do intimnog odnosa, kako bi ona reagovala, da čujemo sad to što smo napravili? Pa boga mi, ona je na prvom mom nastupu, nije zapravo prvi, radila sam novu godinu sa Borom, i obzirom da je njoj to bio šok, ženi je u momentu pozdravila. Znači, pritom je bilo sve u najboljem redu. Ona je neko koja je zaista, nije što je moja majka, ali stvarno jedna žena moralna i žena iz naroda, tako da zaista ne bih volila da razmišljam o tome, baš ne. Ali možeš za sebe da kažeš da si ti moralna? Pa mogu da kažem sebe da sam moralna. Jer se plašiš da ćeš možda to izgubiti u zadruzi? Pa mislim da ne možeš da izgubiš nešto što nisi. Možeš to da pokažeš. Ne, ako kažeš da si moralna, ili misliš da možeš da izgubiš moral u zadruzi? Pa ne možeš, to si ti. Prosto to si ti, ne možeš da izgubiš. Možeš malo da se pogubiš jer to je zatvoren prostor. Nikada nisam bila grupa, sada pričam ja o zatvorenom prostoru. Ali nešto što je logično je upravo to, jel? Tako da, potreba da zagrliš nekog, da si blizak sa nekim, e, to je ono što, mislim, može da se dogodi, to je normalno sasvim. Ali da pričamo o nekim malo dubljim temama što se tiče emotivnog odnosa, intimnog odnosa, zaista ne. Tamara, svi u zadruzi koji ulaze imaju neku životnu priču iza sebe. Tešku, manje lepu, lepu. Šta je ono što tebe prati kroz život? Pa, moj motiv je borba, iskreno. Pritom, mislim, primjer iz kuće, opet moja majka, ali zaista jeste tako, obzirom da ja imam majku i brata, mislim, imam i oca, ali eto, prosto nisam u kontaktu sa ocem. I to mi je, pa, razvili su se i on je prosto sam želeo da prekine taj kontakt sa porodicom. To je nešto što je mene još više onako motivisalo i sve to što nisam imala od strane oca, moja majka je zaista i za mene i za mog brata, pa puta 10. Znači, zaista ja smatram da je ona najbolji roditelj. Ali opet je voljela ta očinska figura?
ali sam prevazišla, zahvaljujući majici, zahvaljujući tome što ja jesam i time čime se ja, pa šta god da se dogodi danas, sutra u zadruzi, ja znam ko sam ja, kakva sam ja u biti, kakav sam ja čovjek, to mi je ono glavno. Kako bi reagovala kada, ako uđeš u zadrugu, ući ćeš i kada, ako bi se tvoj otac javio javnosti i otkrio nešto od tebe? Pa nema šta da otkrijem, bi samo sebe tako iskreno mogu da unizi, najiskrenije. Znači da je pravio ipak haos tebi i mami? Pa nije pravio haos, mislim da je najveći haos kad se povučeš, prosto normalno da se brak je tako prekine, sve je to okej. Okay. I da ne budeš čak u kontaktu sa bivšim supružnikom, suprugom, ali da ne budeš u kontaktu sa djecom, to je onako koliko malo već... Koliko dugo nije u kontaktu sa vama? Koliko ja sam ga vidjela posljednji put kad sam imala 18 godina, to je baš bio period kad sam ja trebala da upišem fakultet i to je onako da kažem bilo dosta stresno jer to je onako da kažem onaj najteži period kad treba da odeš, pošto ja kažem rođena u Boru, ja sam trebala da odem u drugi grad, opet tu je podrška posebno muškog roditelja ovaj, lepo sam rekla, oca bitna. Ali eto, ja sam izostala od strane njega, ali eto, Bogu hvala, stvarno sam prezadovoljna, ništa mi ne fali, srećna sam i jednako hvala. Idemo da si priroda, nemaš silikone, nemaš ništa. Šta misliš o devojkama u starletama koje ulaze, družit ćeš se s njima, živet ćeš s njima? Pa, iskreno, ja nisam neko ko će da osudi osobu na kontu, izgleda, tetovaže, seksualnosti, da li je transvesti, da li je LGBT, mene to zaista ne zanima, ni koje vere, ništa me to ne zanima. Meni je bitno kakva je osoba prema meni i kakav je čovjek. Tako da to je jedino što ja... Da se biješ? Ne, ali zato umem da se posvađam ako mene neko isprovocira. Sanja voli da istakne ima državni fakultet, zato što ti istaći da ima dve srednje škole i fakultet. Pa ja sam samo pitala, odgovorila ono što ste me pitali. Ne, ali kažem uživu program. Pa mislim da taj intelekt govori kroz, evo sad dajem vama intervju, vi već možete stvoriti sliku kakva sam ja. Ako nešto konstantno potenciram, znači da nešto nije u redu sa mnom, tako da... Samo umereno, uzdržano i to je to. Tamara, ja ću se samo vratiti kratko na taj period života sa majkom. S obzirom da je ona izdržavala i tebe i brata, da. I sad, da li je bilo nekad tih teških dana kada nije imala i nije mogla da ti priušti nešto što se želela da ti kupi? Ajde da ne kažem da nije bilo novca recimo za osnovne životne namirnice. Se to dešavalo? Pa iskreno da budem, ja sam jako lepo odrasla i kada su moji bili zajedno, ja kažem, evo to sam izjavila malo pre i na snimanju profila i malo pre na intervjuu, kao princeza, evo najiskrenije. Što to negde bude možda malo još otežavajuća okolnost kada samo jednom se neke stvari promene, kao što jesu, ali mislim da je svako imao neki teži period u životu, osim ako nije, ne znam, ja rođena periju, ja svakako nisam. Da, desilo se da prosto, ali nikada ja nisam, prvo nisam tako vaspitana da ja patim za autom, za garderobom, za ovim, za onim. Ja sam, da kažem, vaspitana na taj neki način da je najbitnije da izrazim sebe šta god da sam ja obukla, znači, da nosim sebe, pravu sebe, tako da iskreno ne patim i Bogu hvala, iskreno lepo zarađujem. Moj posao kojim se ja bavim je dosta isplativ, na početku sam karijere i zaista sve u najboljem redu. Samo se nadam da će zadruga to još ovaj dodatno da radi, tako je. Da li imaš neke porose? Pušač sam. Pušač, ali popijem na nastavku, da popijem, ali nisam alkoholičar, tako da popijem normalno koji svako prosto. Tvoj bivši dečko je poznati pevač? Ne. Samo sam te da te proveri. Ne, nema. Sad sam se izbunila ono. Okay. Hvala. Hvala vama, divni se, svako dobro.